Izložba kreativnih grupa Suncokret i dekupaž kluba za dnevni boravak u Novom Bečeju otvorena je utorak 10. aprila. Za sve posetioce koji odluče da se upoznaju sa ovim majstorskim radovima kreativnih i umešnih žena, bit će dostupno do 13. aprila do 12 časova u prostorijama kluba. Draginja Nikolić, članica je kluba za dnevni boravak već 16 godina, a u kreativnoj grupi Suncokret je od samog njenog početka. Radila je sve tehnike, nijedno joj ne predstavlja poteškoću, jer kako kaže, kada je sa ostalim članicama, sa posao je radostan. Ipak najviše posvećena heklanju i izradi goblena. Družimo se ponedeljnikom, to nam je najlepši dan u nedelji, kada dođemo ovde u ovoj prelepoj sali, gde se družimo, gde jedno drugo sve najlepše pričamo, gde svoje brige ostavimo kući, a ovde vesele i sretne dolazimo da radimo. Radimo sve radove, jedno drugo i pomažemo u vezu, ako neko nešto ne zna da uradi, nauči od druge i tako. Eto, tako nam je taj sretan ponedeljak, zato što nedeljom skuvamo ručak i onda smo ponedeljnikom slobodne. Želja mi je samo da još dugo godina, pošto ja već 15 godina sam, odnosno 16. je ovo godina, pa bi voljela još toliko da učestvujem i u takmičenju, a i u ovom lepom druženju. Slavica Mesaroški, članica kreativne grupe Suncokret, već 14. godinu. Kad sam došla ovde, znala sam da radim samo čipku, međutim, Marija Vrebalo, što vodi grupu, ona nas je stvarno naučila i rišelje, i beli vez, i štrikanje, i krstake, sve živo radimo, sve smo naučili da radimo. I volimo da idemo na međunarodnu izložbu radova, idemo svake godine, zahvaljujući Mariji. I zadovoljni smo, imamo lepe diplome i pored tih naših nagrada ušli smo sad u veću grupu, dobili smo peka i prošle godine i ove i mi smo jako zadovoljni i volimo da se družimo, svakog ponedeljka smo tu od 4 do 6. Evica Kolarov najmlađa je među članicama grupe Suncokret, jer tek 4 godine učestvuje u njenom radu. Iako se bavi pisanjem pesama i više voli da piše, omiljena tehnika joj je šareni vez, a počela je da se bavi i rišeljeom. Ona je pozvala sve penzionere da se pridruže nekoj od sekcija koje klub za dnevni boravak ima i da nađu neku novu strast u svom drugom delu života, koji ne predstavlja kraj, već početak nečeg novog. Okupili smo se da pokažemo kao penzioneri drugi deo svog intelekta, ono što nismo mogli da radimo tokom života, pa sad to svoje umeće da pokažemo, jer svako od nas ima nešto u sebi skriveno i što nije mogo da radi, tako da sad smo se lepo okupili i tako da se družimo i radimo, pokazivamo ono svoje drugo ja. Prema rečima Zagorke Bolozanov, posebno je zadovoljstvo što može da bude u društvu sa ženama koje nešto znaju i što zato ima priliku da uvek nauči nešto novo. Radosni smo kad god smo zajedno, volimo da se družimo, a pored toga puno i učimo jedna od druge, razmenjujemo ili radove, ili kolače, ili na kraju krajeva neka iskustva koje smo bogami godinama stekle. Lepo nam je. Volimo da putujemo, a to se vidi i na izložbe koje posećujemo bar dva puta. Na Mirku obavezno idemo dva puta, kad stavljamo izložbu i kad je skidamo. Posebno nam je zadovoljstvo kad ostavimo naše pehare, prva mesta, velemajstorske diplome i tako dalje. Kažem još jednom, čast mi je što sam u ovom društvu i što mogu da učestvujem u svom ovom radu koje je, kao što vidite, jako lepo, bar se nadam da vam se sviđa. Članice kreativne grupe Suncokret svake godine učestvuju na međunarodnoj izložbi ručnih radova i kolekcionarstva gde postižu zavidne rezultate. Neke od ovih nagrađenih radova možete vidjeti ukoliko posjetite izložbu koja je, podsjetimo, do petka postavljena u klubu za dnevni boravak koji se nalazi u sklopu Doma za odrasle Sveti Vasilije Ostroški čudotvorac u Novom Bečeju.